Dobrodošli u novi Serbian Gameplay, Damas sa vama. Kao što sam obećao, igramo Mafiju 3. Kao što i vidite sami, vi ste čamuga. Ako niste igrali i ako ne znate, vi ste čamac. Standardna igrica, kao i ostale Mafije, Open World. Open World. Mafija 2, jebote, ja su retardirani ljudi. Mafija 3 je prošla izuzetno loše. Zašto? A vidite i sami. Pod 1. FPS mislim da se ne može dobiti možda na Sony-u. Znači oni su to portabovali na PC, ali loše. Mislim da je ovdje FPS jedno 30. Iako je sve na ultra, na high grafika, pa može se reći ono, mogli su i više da se potrude. Da ne gledate kako vozim auto, hoću da vidite malo i rokanja. Znači, standardno misije se rade, brate, ovo ono. Znate kako to ide u Mafiji. Osvajaju se teritorije, pičke materije i vodi se ta jedna story mission. Tako da ćete vidjeti malo neko rokanje ovo ono sada, da ne gledate kako vozim autić. Što vidite, misija ono kad sam vozio auto. Pobegli smo iz neke banke, uzeli neku paru i sad treba da pobegnemo. Naravno, treba da Muriju pobegnemo, naravno. Što ja, brate, nosim mogli? A to je ovaj naš, da. Pandur je tu. Grafika, kao što sam rekao, nekako je kao da je blurovano. Baš se tako meni čini. Ko voli open world igrice, može da proba. Ajde, zovi lepi. Call Sammy. Znači, kao što sam rekao, ko voli open world igrice, može da proba. Mislim da su mogli i bolje da se potrude u dvojci. Znači, koje godine, nekih 50. Ovo je posle Vijetnama, nekih 67. tako nešto. Kažu da je Mafija 3 jako dosadna, story mode jako dosadan. Grafika, vidite i sami, ljudi su očekivali mnogo više. Ali, eto. Kako to deluje vama, ja to ne znam. Čekaj, da li idemo vamo ili idemo nekim predvicama? Idemo vamo. Ali idemo vamo, brate, ajde. Biće neko rokanje, sigurno, taman da vidite. Kao što vidite malo, to je to, tih 30 FPS-a, motion blur sam ugasio, pošto ne volim mnogo. Kurvi i pičke mater, što ne potrči malo ovaj lik, jebo mater. Znači, opet moramo da nađemo getaway car, a teo sam da vam pokažem rokanje, brate, ali možda će biti, sigurno će biti neko rokanje. Murija je tu, tako da bit će 100% rokanje, taman da vidite. Ako želite da igram ovu igricu malo da cepam, budu. Pišite dole u komentarima, slobodno. Sada sam, teo sam da vam snimim Mafiju, ko nije igrao, da moja omiljena igrica Mafija 2. Prekucu sam jedno 3-4 puta. Ajde, brate, našli su brod. Tu je zvuk, treba da bude mnogo glasniji. Iscenirana Murija. Da, kao što sam rekao, pogledajte Muriju. Pazi, ja ne radim ništa, oni me kontaju, Pazi ti to, brate, znači, ne radim ništa, tako
I Murija, ono... Sad će biti neko sranje, to je sigurno. Znači, ubi pandure, brat. I to ovdje je grafikica, okej. Mislim, ova animacija. Može se igrati, nije da sad ono... Da ne može, da kažeš, brate, loše jako. Može da se džira, može da se cepa. Ako hoćete da budete crni sima, zvani utvarica, cepajte. Evo, tamo da vidite rokačinu. To, brate, utoka. Znači, s utokom... Dobro, brate. Ovo me šatro uči, poli zona. Uva sam ga roknuo. Jebote, umreću. Da, morao sam da pobegnem. Morao sam da pobegnem vamo u budžaku sa njima, ja sam stao da se rokam. Nema veze, Čekamo i dalje novu neku igricu da izađe, nema ništa, u novoj godini. Beži. Bežanija. Morate bežati. Morate bežati. Ovuda, brate. Koristite sve moguće. Bukvalno je ovo mora ovako. Jer ako stanete se rokate sa njim... Ne. Onda pušite kurac, realno. Kroz groblje... Dobro je, druže. Ne vidimo. Dobro, da, moraju da... Bežanija, znači moramo da pobegnemo. Ajde, puši ga kurac. Nemam ja... Brate, lik nije umro od... Koliko metaka jebote. Koliko pandura jebote. Mogao sam tu da prođem, ono kao laganica. Mislim, kurac laganica. Evo buda. Tu su ovi naši kučevi. I... Sad treba da pobegnem od Murije. Vožnja? Bolje u Mafiji 2. Bolje u Mafiji 2 vožnja. Idemo... A Murija, malo je bolesna, a? Mislim da ćemo, drugari, sada da prestanemo da snimamo, pošto sam i više nego što sam teo da snimim. Tako, nemam živaca da bežem od njih sad. Ako vam se svidio klip, subscribe and follow. Vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav od Mirde, čao.